Dobar dan, dobrodošli na kanal Njam Njam. Danas pravim svečanu tortu. Evo šta je potrebno. 10 jaja, oko 300 g kristal šećera, oko 260 g oraha, 1,5 kašika brašna, 3 kašike mlevenog plazma keksa, prašak za pecivo, 1 šoljica mleka, 250 g putera ili margarina, 130 g šećera u prahu, 100 g čokolade, 50 g lešnika, 100 g eurobloka i šlag. Rernu sam uključila na 180 stepeni, pripremila sam veliki pleh od šporeta i počinjem sa pripremom kore. 10 belanaca sam odvojila od žumanaca, pa ću belance umutiti sa 10 kašika kristal šećera. U dobro umućena belanca dodajem 10 kašika mlevenih oraha, 1,5 kašiku brašna, 3 kašike mlevenog plazma keksa i prašak za pecivo. I sve lagano promešam. Dobijenu smesu sipam u pripremljen pleh. I stavljam u zagrejanu vrelu. Počinjem sa pripremom fila. Šerpu sa vodom sam stavila na ringlu da provri, a ja ću umutiti 10 žumanaca sa 120 g kristal šećera. Žumanca ću kuvati na pari. Žumanca sam kuvala 15 minuta na pari. Sada ću dodati 100 g čokolade, mešati dok se čokolada ne istopi i onda ću ostaviti da se ohladi. Kora je gotova, pekla sam je 20 minuta na 180 stepeni i ostavit ću je da se ohladi. 200 g mlevenih oraha i 130 g šećera u prahu ću izmešati. Pa ću preliti sa malo vrelog mleka. Evo kako treba da izgleda. Ne sme da bude retko. To je otprilike šoljica vrelog mleka. I ovaj fil sad ću ostaviti da se ohladi. 100 g eurobloka ću izrendati. Trista ml šlaga sam umutila. Dodat ću 50 g mlevenog lešnika, ja sam sitno iseckala. I izrendani euroblok. I sve izmešati. Sto 25 g putera ću umutiti pa ću dodati ohlađen fil od oraha.
125 grama putera ću umutiti, pa ću dodati ohlađen fil sa žumancima. Koru ću podeliti na 3 dela. Po širini naravno. Fenomenalne su kore. Pa počinjem sa slaganjem torte. Prvu koru sam stavila na tacnu, premazujem polovinom fila sa orasima. Preko fila sa orasima premazujem polovinu fila sa žumancima. Pa trećinu fila sa euroblokom. Stavljam drugu koru, pa ponavljam postupak. Ovaj recept su nam poslali sa Instagram profila Kremasti užitak. Hvala im za sve divne recepte koje su nam poslali. Dragi prijatelji, pišite nam u komentaru da li ste pravili neku tortu sa našeg YouTube kanala, kako ste zadovoljni, da li smo dobro objasnili sve, da li treba nešto da popravimo, pohvalite nas, kritikujte nas, šta god želite. Bitno je da ostanemo u kontaktu. Stavljam treću koru. Pa ovim filom sa euroblokom premazujem celu tortu. Predlažem da odmah pravite duplu meru, jer je torta stvarno vrhunska. Pratite nas, pišite nam, komentarišite, pa do sljedećeg recepta. Vidimo se uskoro. Prijatno. Njam, njam.